U prelepom jesenjem danu, u prijatnom društvu sunčevih zraka, rasporedili su se polaznici predškolske ustanove Veselo djetinjstvo da radost života, svoje želje i zapažanja prenesu kredama u boji na staze svog dvorišta. Deca uzrasta od 4 do 6 godina uživala su u aktivnosti crtanja na asfaltu, a mnogima od njih su misli već okrenute maskembalu u okviru obeležavanja Dečije nedelje. Šta se ovdje danas dešava? Pa danas crtamo, pišemo ili je Dečija nedelja. Šta znači to da je Dečija nedelja? Da idemo na polje, pa će da bude maskembali. A reci nam, otkri nam tajnu, nećemo nikome da kažemo, šta ćeš ti da budeš na maskembalu? Indijanac. Indijanac, je li neki opasni indijanac ili dobri indijanac? Opasni. Što? Što si reći da budeš opasan? Pa, sam tako voleo da budem opasan indijanac. Što deca utječe na indijanac? Ima još nešto da će ne biti nešto lepo. Šta se sprema za maskembal u tvojoj kući, šta ćeš ti da budeš? Kako se ti pripremaš za maskembal? Da se obučem. A kaže nam šta? Da mi mama našminka. A otkri nam tajnu, šta ćeš da budeš? Sofija. Koja je to, kakav je to lik? To je princeza. U najranijim godinama su apsolutno svesni svojih prava, a najdraže im je svakako igra. Kaži nam, koje je najvažnije dečije pravo? Da se igraju i da crtaju. Crtali su uglavnom svoje porodične domove, sunce i cveće. Jedan predškolac nije crtao običan cvet. Ja ću da crtam cvet. Zbog čega si se odlučio za cvet? Zato što ja da volim. A da pokloniš devojci cvet? Kako se zove ako nije tajna? Pa to je tajna moja. Samo tvoja, jel? Početak Dečije nedelje donosi posebnu radost i deci i njihovim vaspitačima. Mogli ste vidjeti da su učenici i danas mogla da iskažu svoju kreativnost, svoja osjećanja i svoje emocije. Zato im je upravo i data sloboda u izražavanju i kreativnosti, odnosno crtanju kredama u boji i belim kredama. Tako da je svako dete moglo da iskaže svoje osjećanje. Vidjeli ste da ima dosta veselih boja, tako da se nadam da se naša dečica tako i osjećaju i takve su, to nose u njihovom srcu, što mene posebno negde i raduje. Vrtić ima višegodišnju saradnju sa Dečijim savezom u obeležavanju mnogih značajnih datuma, tako je i ove godine. Imamo saradnju sa Dečijim savezom, tu su radovi koji su deca slikala i gde će Dečiji savez odabrati one radove za koji su uspješni i koji plaćaju vrednost za nagradu. Sa zadovoljstvom očekujemo druge sadržaje. Tako je, ja pre drugih sadržaja moram da kažem da mi danas imamo i posjetu dece iz dnevnog boravka, tako da su i ta dečica bila sa decom vrtića, gde se ostvarila još jedna saradnja, što mene posebno raduje, da na svim vojima lokalne vlasti i samouprave mi sarađujemo. Aktivnosti u obeležavanju Dečije nedelje se kontinuirano nastavljaju.